Danas je velika čast da u društvu mojih saradnika i predstavnika lokalne samouprave istaknem veliki značaj koji za našu ustanovu ima oprema koju smo dobili od Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo i od lokalne samouprave. Konkretno od opreme dobili smo orgo radno mesto sa pripadajućim mikroskopom i sitnim instrumentima, a od lokalne samouprave instrumente za očnu ordinaciju i neophodnu opremu za hitnu pomoć. Iznos sredstava opredeljenih za ove uređaje je 6 miliona od lokalne samouprave i 4 miliona dinara od Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo. Zahvaljujući nabavljenim uređajima, lokalno zdravstvo će biti u prilici da na mnogo kvalitetniji način pruža usluge našim pacijentima. Koristim priliku da se zahvalim Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo i lokalnoj samoupravi koji su odvojili sredstva za nabavku ove opreme.